Ne znam hoćeš htjeti pričati o tome, ma mislim da hoćeš, ali ono di sam ja, kad je Instagram u pitanju, tad još ti nisam ni bio ni posao zahtjev, nego sam ono, promator sam te i neko mi je bio rekao da si, da pogledam, ne znam ko, ne s nekim sam svirao, neko mi je rekao da si najeb od korone. I onda sam otišao na tvoj Instagram i gledao sam svaki dan di pišeš, to jest di snimaš video. Ja sam sad imao drugi put koronu prije 2 tjedna, zato sam ti ono, znaš, kad sam ti se javio, pobro sam koronu, vjerovao ne, ja sam valjda posljednji Mohikanac u Hrvatskoj koji je pobro koronu. Bila je doduše puno lakše nego prva. Prošle godine sam imao koronu i dobio sam upalu pluća. Ti si prošao slično, prošao sam slično kao ti, samo puno, puno lakše. Prvo sam se prenerazio, moram ti biti iskren, sam se ustro ko, ono, ko, da ne kažem šta, kad sam vidio kako si ti. To prošlo, možeš to ispričati ako ti se da, ali ono što je meni bilo odvratno i najfascinantnije, ta plejada hejtera koja te rastavljala na proste da, faktore. Da. I ja tad na ono, ja imam, uvijek sam imao, tebe ne, ja tebe ne trebam braniti jer ti možeš me ubiti, ono. Ali imam poriv i ono, imao sam poriv komentirati ljudima, rećem da koji ste vi potpuno poremećeni manijaci. Generalno mislim da svako ko negativno stavlja komentare da je ozbiljno poremećen lik i neostvaren i sve najgore što možemo zamisliti. Kako si ti stavimo u tom trenutku dok ne znaš, mislim sad zvuči ko da pretjerujem, ali ne znaš što ćeš preživjeti, kako si to hendlo, još taj psihički stres, da ti ljudi te rastavljaju ono i govore ti da si faker, da ti je neko platio, no. Nisam, ono, prvih dan ili dva nisam sam čitao to i onda sam skužio da baš jako loše to djeluje na mene. Da sam bio bolestan. Ti si imao, da je ono, ja znam, ja sam gledao, imao sam 39, cijelo, ne, imao si koliko, 12 imao sam, dana? 8 dana sam kurio između 39 i 40. A sin mi se rodio možda 2-3 tjedna prije toga. Isuse, ovoga, i baš je bilo grdo. I uglavnom prvo 2 dana, još dok nije me ta temperatura krenula satirat, sam čitao to. Mm-hmm. I onda sam skužio, poludit ću to čitati. Znaš, ono, ljudi koje poznajem mi šalju, to je obična gripa. Kaj si retardiran, čovječe, ono. Pa vidiš, da, obična gripa. Pa imao sam gripu, ono. Da. Znaš, ono, šta ćeš ti meni reći, šta je meni. Naravno, ja ne znam šta mi, a ti znaš šta ti znaš, mi. Da. Ovoga, i ono, a generalno kad se živciraš, najviše se živciraš objašnjavajući sebi zašto je neko glup. Ovoga. Upravo to. Kužiš. Upravo jel, to je jako teško objasniti, ali ovoga, nakon toga sam ti, znaš šta je stvar? Pričali smo, poznajem jako puno ljudi, jako puno ljudi me gotivi poznajem. Ja prestajem, ja se maknem s društvenih mreža. Onda tek mobitel zvoni. Pa šta je, si dobro? Ženu zovu, jel dobro Mario, znaš, znaš, ono, kaos. E onda sam izgasio mobitel, jednom dnevno minuta video, da objavim da svi mogu vidjeti. Ja sam to pratio, fakat sam to ono pratio jer sam se usro za sebe, moram ti biti iskren, bilo bi mi žao da se nešto desilo, ali znaš kako smo mi ego triperi svi, svi smo ego triperska bića, gledaš stari, jak je njega to satralo, kad je, to je 2020, evo tako, 10. mjesec. Da, mene kuš, mene 6-7 mjeseci poslije satralo. I otišlo mi na pluća, ono, ali okej, okay, ja sam ono, to vuko 2 tjedna, nije strašno, uopće nisi imao temperaturu. Tebe saturacija ti je bila pala, tako ti si baš bio... Saturacija ono... me je pala na 86, mi je bila. Jezus, pa to je ono odmjeno. A sad kad sam bio na Kilimanđaru, sam ti imao 47. To ću mi pričat, wow, to sam gledao vlog. Ajde. 47 je bila. Saturacija 47? Pa kak si preživio to? Kak je to moguće preživjeti, čovječ? 47 saturacija. I ovi su se čudili. Bilo je grdo. Uglavnom, ovo tu sam ti, kažem ti, da riješim sve te probleme. Da. Minuta, video, čao. Poslije kad sam, čak sam sad nedavno otišao baš malo raditi selekciju, pogledao sve komentare negativne, ograničio čao. Ekipicu. I ovoga, pa jednostavno, znaš šta je stvar, ne želim da se čita. Čak sam na YouTube-u jako se često raspravljao s ljudima, više to uopće ne radim. Bravo, već duže vrijeme. Ovoga, jel sam ti rekao, ne mogu ja sa 100.000 ljudi, mislim, nema ih toliko, ali da ih imaš 10, pa kako da ja s 10 ljudi, nema šanse, da. Znači, ono, mogu ja sa svima argumentirati, tako je, neće, tu ne pale imam argumenti, ja svog... hejteru ne pale argumenti, hejter, imam ja svog posla, tako da čim vidim negativnu energiju, ideš proći, znači, na YouTube-u odmah blok, instant, na Instagramu ograničim, znači, i onda vidim komentar samo ja, aha. I onda stavim pod bliske prijatelje njegov komentar. Odlično. Ovoga.
tako da malo i ja sebe nahranim na taj način. Apsolutno. Nije uopće stvar ako govorimo o nekoj argumentiranoj raspravi. Nema je. Ali, hejterom. Ali ne mreš ti meni napisati sad neku glupost, ja to neću ostaviti. Zato što znam da će ljudi dolaziti samo zbog tog glupog komentara, ponovno ne želim takvu publiku, nećeš biti kod mene na slici, čao. I to ti je to. I imam ograničenih na Instagramu nešto ljudi, ovoga blokiranih nemam puno, možda 3-4. To su znači, baš ekstremi. Baš neki ekstremi kojima nema pomoći. Ima jedna pomoć koju bi im dao, da, ali ne smiješ. Ali ovoga...